Я помню, да. Koliko dnevno može da se položi? Zavisno, pa ne znam to. Od prilike? Pa može 150-200. 150-200 metara. Teško ide? Teško ide, kakva je zemljišta? Ide dobro, dobro. Dobro, može. Za mašinu nije opa. A koliko je dubina ova? 1,30 m. 1,30 m? A, duboko. Pod propisom. Dobro. Važi. Sve nemojte to objeći, nema problem na firmu, molim. Momci, zdravo. Zdravo. Svi vi ponorci? Ne. Ne, radite ovdje? Radimo, ja radim ovdje. A, bravo. Kako ide posao? Super, rekao. Super. Da. Ajde, srećno. Ajde, pozdrav. Ćao.
Dobar dan. Dočekao ste vodu? Pa sad će da bude, sad će bude. Amo ne, ali evo počelo je da se kopa. Počelo je tu dole, a? Pa koliko godina čekate tu vodu? Možda se i ono 15 godina. 15 godina. Pa ima i više. A trenutno? Pa, samo iz cisterne pijete? Samo iz cisterne. Ne, oni doteraju sa cisternom, pa isipu u bazen. Pa iz bazena? Da, iz bazena, posle pušte po kući, tako da... A česma glavna je samo ovo? Samo to. Ova istorijska česma? Pa da. Ali bez vode? Bez vode. Da, oni su počeli dole da rade, kažu da će brzo da ide. Pa će da je lepo vreme, to će da urade za mjesec danas. Dobro, ponorci konačno se dočekali vodu. Pa, trebalo bi. A šta je bio problem ranije? Pa sve je bilo problem, evo, kada, ja ne znam, niko je nije rekao što ponor vodu nema, ni u grad, ni ne znam. Niko njih ne podržava. I konačno su se ovi setili? Konačno su se setili. A da se zahvalni sad, šta? Pa da, kako. Je li treba nešto vi, svaka kuća nešto da plati, kako će? Ne, ne, ja ne znam, ja sam čuo, ja nisam u odbor, nisam, čuo sam da to sve opština plaća, ali ne znam. Sve opština plaća? Ne, to da nije tačno, ja ne znam, ali... Ne, ali posle korišćenja vode to će... Da, to se plaća. Da, to je normalno, da. Pa, da. A izvor je odakle uzimate vodu? Tu je gore, prema Telavac. A dole, kažu, i su vodolo, odakle uzimate vodu? Od Suvodola ili do Suvodola ima vodovodove vode. Od tuda ćete da uzimate? Pa od Suvodola. Znači, ponovno će da pije suvodolsku vodu? Pa ne znam tačno, ja sam ovo neinteresan. Dobro, ali važno da ćete da dobijete vodu? Važno, vodu ću dobiti. Važi, hvala lepo.